Cześć dzieciaci i dziewczyny, dobrodošli u moje nowe video i da vam kažem prvo nešto o Šiš i druga stvar ću da vam kažem, dobio sam FIFA 23, evo sad ću da vam pokažem, sad ću da uzmem, izvini što nisam uzeo. I evo je FIFA 23, lepota od igrice. I snimat ću sutra ovaj FIFA. Evo, dan sam je dobio pa da isprobam malo. Pa da. I to sam treba da vam kažem sve. I dugo me nema. Treba sam da vam kažem to. Ok. Hajde. Ćao.